Evo mene opet. Aj, neka te, hvala Bogu. Neka si baš došao, se vidimo. Ja nešto baš imam želju svake godine vas obići, barem kratko, onako. Pa znam da si ti uvijek se navraćao, pa baš ti hvala. Jel se šta promijenilo od prošle godine? Pa, nabolje. Evo, bolje je, kako ti dolaziš, sve bolje ide. Sve bolje ide. Jel zdravlje dobro? Pa, da sam baš dobro, ali eto, dobro je dok mogu odati. Devera se, što bi rekli. Devera se, svašta, eto. Kad insan sam mora svašta da se devera. A, eto, opet dobro je, provođi. Dolazi se. Vam još ko? Obilazi vas ko? Slabo, Boga mi. Jel da? Slabo. Ma ovo se sad narod nešto i zatvorio. Pa nema niko meni da dođe, ni da pođe, ni ništa. Svako svoj život gleda i svoje obaveze. Ma i ovo se nešto tamo vamo, narod. Svi negdje sam, trčimo za nečim. Je, sve nešto leti se tamo vamo, ali dok je živ narod mora lećati. Kako nari dani prolaze? Pa eto, šta ću. Insan mora svakako da pitne. Naloži vatru, skuhaj nešto za pojesti. Yes. Skuhaj nešto ako imaš, nemaš. I tako ajde. Ima li se šta skuhati? Pa ima, pomalo se opet nađe. Pa ono šta ima. Nisam baš tako niđelica da moram pojesti puno. Malo pojedi pa šuti. Primijetio sam od prošle godine jednu promjenu kod vas ovdje na vašoj kući, novi prozori i nova vrata. Bilo je dobri ljudi izgleda. Ma jes. Bilo. Napravio mi je jedan čovjek gdje je tamo ono, kako ono se zove, će na stijena pukla, pa ono selo. Total mi je taj čovjek došao. I on mi je napravio prozore. Bili više dokrejali. A jedan opet mi napravio vrata, je žene. Žene se bile čak sa grbavici. Jena je neko iz... Neko druženje žena? Ja. Jena je iz Čajnića žena. A jena je sa grbavici. Jena sa Barčašije. Tri je bile. A to je neko udruženje žena ja. Koje su vidjele kako vi živite i odlučile ja. Da vam pomognu. Ja. I onda su one napravile mi vrata. A vrata bila više otpala. To se bilo ko kad je voziš u. Kada se to pravilo mirno doba. Ja, ovo je zanimljivo, ovo nije kuća. Pa jo, ovo je baraka. U se karte dijele. Za vozove? Za vozove. Pa bili mali prozorčići oni. I onda, ovo je dolje cimenat. Ne, ja podaj, jel? Pa smo nešto podili. Malo laminat stavili, jel? Ja, one mi stavile. One? Ja. One mi se ovo malo stavile. E, svaka im čast. A da nisu, to je bio dolje cimenat. Sterala nakjeć, limćina, staje sterala. Ma nema, zima, dolje, kad je cimenat. I eto tako se me patila i evo, hvala Bogu, sve ide. A kako ste vi nano završili, ja vas, eto, tolike se godine nekako znamo, a ne znam jesam li vas pitao, kako ste vi završili u ovoj... Baraci, ja. I gdje je vaša porodica? Imate li vi djecu? Imate li... Onaj... Šta je sa porodicom? Onaj... Pomrli su me. Čovjek je umro. Najprej mi je onaj umrla jedna ćerka pa sin. Pa sad mi je umro jedan sin. Bio ko brdo. I valjda imao udar, šta li. I onaj petak sidio kod mene u nedjelju muđe nazad. Bio ko brdo. Imam ovoga jednog sina, on je bio do kraja rata, sve bio do kraja rata. Se tamo pod oboj, tamo kad je vojska sva došla u Sarajevo i on je. E sad je ono bolje ga bubrezi. Imam ćerku, tamo onaj kod Smetlja negdje. Pa obilazi li vas djeca? Pa kad i oni nemaju se, zet mi radi u branici. Pa dođu bar da vas obiđu, pa dođu da sjednu, pa pričaju, da vas pitaju kako ste. Pa dođu oni često puta, ali zet mi ne radi, on u branici radio i sad nema nigdje, ne mre da se zaposli. Svi u teškoj situaciji. Sve u teškoj. Sina mi bolje bubrazi, on samo da je bio onaj
to nije bio aman da ga prekinu bubrezi. Da ga nije jedna žena odvukla, ne bi žalio to živio. Popravili ste prozor, popravili vrata, sad manje puše nego prije. Sad manje. Jeste li skuckali, šta vam sad treba? Ima li nešto što vam je problematično sada? Evo ovaj mi šporet. On je star. On je star, da Bog. On je star. Ima godina ako i mi, jel? Ma više, nima godina nego. To je Bog zna koga je uzao. Ja ne pamtim koga je uzao. Dali mi neke ljude. Star. A Boga mi je dotreo. Evo vidim i ja ispucale mu ove ploče. Ma sve to nema. Ti kad ja naložim tek, to se zapuši. Ne vidi se ništa. Ma joj. Onda nemam letišnog šporeta i eto. Eto vidim, samo jedna platica. I eto, šta ću drugo? Nema. Pa kako pečete? Ma slabo, Bogu. Slabo, jel? Slabo šta i peći. Stavi pa kad se skuha. Ma, vazdan ti kuhaj, ne mre se ništa ispeći. Ja juče stavila malo kupusa. Ma ko da ga nisam ni pekla, ga nisam ga mogla jest. Ne je pečeno bolan. Ne mre da pa ovo dolje. Nešta ko da imaju dvije ploče. I ne mre da se zagrije, valja drva dosta. Onda ne možete ugrijati ni ovu sobu. Pa ne mereš. Sreća pa vam je malo zatvoreno sada. Oj, da mi nije zatvoreno, ne bi nikako. Nego sreće, evo, uzeše mi prozore, vrata. Ovo je malo podlijepiše. Jeles, dobro. Imate li kakvi želja u ovim godinama? Bilo bi želja kako hoćete. Ima. Čovjek dok je živ i želi, jel? Dok je živ i sam samo želi lijepe želje. Kakve su vam želje? To meni će biti želja da mi dođe šporet. To mi je najželja. Najveća želja? Najviša mi je želja da mi šporet dođe da kad naložim da ispjećem nešto što more. Boga mi se ja uplašim, reko nema Nane kući. Ma kod kuće sam, Boga. Gdje ću drugu? Ma ja. Šta radite? Lijep dan, sunčana vi u kući. Pa šta ćemo, Vili, ako malo izađem, popis se vratim. Zima, iako je sunčano. Ma ja, šta je, Banek, zima. Šta ima kod vaske, kako ste vi? Dobro smo, hvala Bogu, vi? Pa i mi smo, evo, dobro, hvala Bogu, dobro. De vera se što bi. Ma ja. Jel stigao šporet? Ma nema. Kako nema? Ma nema ništa. Pa toliko ljudi se javilo. Djubo je, Boga mi sine. Ni hrana, ništa nije došlo. Ništa nema. Sve spalo na moja leđa, Haman. Pa jes, tačno, što si rekao. Što sam započeo, morat ću da dovršim, izgleda. Pa, to. Odnosno što sam obećao, jel? Pa pametno. Ko je počeo da radi, mora urati posao. Mora urati, jel? Mora, šta će. Kako kažu, obećanje i dug, jel? E, na obećanje i izdršenje. Znate šta? Jeste vi u kakvom poslu? Što? Imate li kakvi obaveza? Nema, daj. Hajde vi obucite jaknu i ako imate torbu kakvu i hajte sa mnom, može? Što? Hajte sa mnom, imam neko iznenađenje za vas, može? Pa mora hoću ličnu punijeti. Pa ponesite ličnu, u svaki slučaj morate imate ličnu uza se. Hajte vi brzo, najbrže što možete, spremite se, ja ću vas čekati ovdje ispred kuće. Ništa se spremati, neću samo se k bundu. I da idemo odmah. I odmah idemo. Vi mene sačekajte. Može. Eto. Hajde, čekamo vas. Hajde. Čekamo vas, hajde. Kažete, nema šta nema, a? Ja. Ovo sam nisam nikad dolazila ovdje. Nikad niste ušli u tržnice? Ma jug. Ima svega, od posuđa, sve ono što žene voli. Uf. A šta mislite, što smo mi ovdje?
Sad ćemo. Jel već nazirete? Sad ćemo da vidimo. Što ja znam, gdje je šta u paketu? Šta se tamo nalazi? Pa šta ja znam, šta je tamo, evo gledaj. Ima svega, ne može čovjek, ne znam gdje bi gledao. Pa jes, da je to jedno negdje, ti bi pogledao, onako na sve strane. Pa šta vam je najveća želja bila? Šporite. Pa pogledajte tamo koji su. Ima i 20. Ne zna se koji je bolji. Sad ćemo ići, jak mi te. Ajmo vidjeti. Jel bi dobro legu u sobu, što kažu? Be. I ugrijat ispeć. Ja baš onako stvarno lijepi. Lijepi, jel da? Lijepi, Boga mi. Eto, tu su sve jednaki, bijeli. Jest. Sve su jednaki. Jel da ti staj begencu? Ja sam vas doveo da vi izaberete koji vam se ovdje sviđa. Evo, svi su negdje tu slični. Svi su. Meni su svi isti. A vi to opet bolje znate. O, nisam nikad nija izabirala, bolj. Eto, imate priliku da izaberete koji vam nisam se sviđa. Nisam onaj nikad izabirala, ali dobri su. Dobri, jel da? Dobri, Boga mi, dobri. Ovaj je taman, jel da? Taman ovaj. Taman, ma. Nećemo živjeti buna koliko koji bude, elhamdulillah. Dobro. Jeste li vjerovali da ćete doći ovdje? Ma nisam, kak sam vjerovala. Zabilježi. Da zabilježi? Pa ja, da ne promijeni kakav drugi. Pošto... Šta ćete prvo ispeći? Ne znam ja. Šta viba nema, ono ćemo. Šta bude, jel? Šta bude. Ja. Onma ćemo peći. Gdje ćemo dalje? Ne znam, ti to znaš. Kuj ćeš nas dalje? Šta ti duša poželi? Gledam, evo, ima svega na dunjalku. Ne zna čovjek šta bi prije? Ma kako. Ima ova svega, evo, da kupim. Šta mislite što smo ovdje sad? Pa ne znam, ja što sam nas uzavuk ovdje. Nisu džaba. Ma nisu džaba. Šta vam treba za kuću? Svega. Svega. Ali onaj... Ovdje ova se sića. Sića. Pa. A vama treba brašna, ulja, šećera, soli? Pa ja. Ono što je za jednu kuću najvažnije. Ma ja, a to je samo za bebe. Za djecu. E vidite, Nano, imamo sad kolica. Ja i vi idemo i kupimo sve što vam treba za, kako kažu, podmiru. Dobro. I brašna, super. I ulja, i šećera, i graha, i mlijeka. Ima li nešto što ste poželjeli? Svašta. Evo imam kuću, svašta. A onaj, svašta ćemo da kupimo. Evo došli smo. Svega ima. Pa onda da idemo, da ne gubimo vrijeme. Hajde se. Jer imamo još posle ovoga nešto. A još nešto? Još nešto. Hajde. Je li ovo jedan od ljepših dana u životu? Najbolji je ovi dan danas. Ozbiljno? Ozbiljno ti kažem. Ovo nije me niko sproveo kod ti danas. Cijeli dan u pokretu i sve neka iznenađenja. Sve iznenađenja. A sve lijepa? Sve dobra. Šta mislite što smo ovdje sada? A i ovdje smo nešto došli. Da se obradujemo. Da se obradujemo? Hoćete se obradovati ako vidite ovo iza vaših leđa tamo? A šta li je? Pa eto, krenite se pa pogledajte. Pa kako da neću? Ona drva, jel? Drva? Pa nešto se mora i naložiti, valjda. Pa valja, Boga mi. Ej, da voda ga uđe. Vidiš, ja reko kućemo. Pa ćemo ići kupiti drva. Pa ići ćemo. Kad već imamo šporet, imamo hranu, treba i naložiti da se može ispeći, jel? Eta, mam. Hajmo onda, odmah. Hajmo. Hajmo tamo. Hajmo.
4 metra? Ja. Dosta. Da neće biti mnogo. U njoj će duga zima, kako će biti mnogo 4 metra? Pa, ajde. Gospođa iz Danske vam je poslala 380 maraka, a gospođa iz Njemačke vam je poslala 350 eura. Tako da, eto, sve što vam je bilo potrebno, te su vam žene obezbijedile. E, hvala, Bogu, sine, hvala. Na kraju, šta možemo reći? Žive. Da budu zdrave, žive. I ti, i one, i svi da budemo. Eto.